Može, imamo se. Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Star 501 podcast. Pričam o uspehu i opšte ljudima koji se bave cool stvarima. Danas imam veliko zadovoljstvo da ugostim nekog ko se bavi više nego cool stvarima. Konkretno ono zašto sam ga ja pozvao i šta je mene najviše privuklo kod njega, to su ti, da kažem, hip-hop spotovi koje je radio. On će nam u toku razgovora ispričati više o svom putu i kako je i šta je to čime se sve bavi. Tako da, moj vaš gost je Rene, to jest Renato Rene Miškolci. Rene, pozdrav, dobrodošao. Pozdrav, hvala lepo. Ono što smo rekli, vrate, negde neformalno, to gde si mene najviše privukao pažnju su ti, vrate, hip-hop spotovi. To. Kako je uopšte došlo do... Kako si se uopšte našao, da kažem, u toj poziciji da radiš spotove? Znaš, pre nisam radio pre nekoliko godina muzičke spotove, samo jako retko. Da. Više sam radio dokumentarne filmove. Da. I ono, imam tri award winner dokumentarnog filma koji je dobio nagradu u inostranstvu. I brate, posle toga, znaš, razmišljao sam, dobre su, ali volio bi nešto. Pa sam saznao da u Subotici živi ovaj ajsni grutin i sve. Da. I našli smo se jednom i kao pričali smo, izgotivili smo se i brate, snimali smo već sljedeći dan, ja mislim, letnje vreme snimano, letnje vreme i svuda je gužva. I to je bilo neki comeback spot malo od Ajsa, zato što nekoliko godina nije bio aktivan na mrežama i svuda. I napravili smo njemu Instagram profil, to je bilo prvo, vrate, malo da se priključe u internet i to, izbacili smo spot i ostalo je samo došlo, znaš. Da, da. I posle toga smo napravili prazan disko sa Bad Copy-om. To isto je bilo neki comeback spot malo, zato što Bad Copy kao grupa nije bilo aktivan sa muzičkim spotovima ili sa spepama prethodnim godinama i onda je to izošlo i onda bum, znaš. Svi su došli, posle sam upoznao, znaš, Prti BG-a, Smokey Mardejana i svakog posle sa rap scene. A ne, ali mislim, generalno ceo život slušaš hip-hop, ne vezano za... Pa, sad ne slušam ceo život hip-hop, znaš, volim muziku, volim različite muzike, znači sve jedno, samo da ima dobar ritam i da ima neki flow muzika, to mi je bitno, znaš, ne slušam samo hip-hop, u posljednjim 3 godine slušam samo hip-hop, znači to radim, znaš, i montiram, da, i onda... To slušam i što radim, znaš, te pesme od izvođače. Da. Ali, brate, slušam svakog. Ja, na primjer, sviram na klaviru, pišem pesme, znaš, sve nevezano za hip-hop. Ponekad pokušaju neki hip-hopski nešto da izvedem, ali, sviram zato što volim i muziku i sve. Da, ekstra. A to što si rekao za ta 3 dokumentarca, to je kako bilo, za Mađarsku ili... Za Mađarsku, da, za Mađarsku. Na mađarskom jeziku sam pravio, se zove, ove dokumentarne filmove. Čak i svake godine idem u mađarsku filmskom kampu da predajem, ovo snimanje i montiranje tamo studentima. Imamo 60 studenata, brate, koji dolazi i pokažeš njima sve, kako da rade, kako da sastavljaju tim, kako da se snimi prvo kratkometražni film i znaš, sve, to je lepo, to volim sve da... Korake, da. Da, da, volim da radim i ti naučiš ponekad nešto novo, vrate, i sve, baš je cool, vrate, stvarno. A čekaj, taj neki dokumentarac, to sam nekdo čuo, je bilo sa tim tvojim nekim drugarom koji je violinista. Tako? Da, violinista, da, zajedno je svirao sa Lajko Felixom, poznatom virtuozom, vrate, koji je svetski poznat, 20 godina su zajedno svirali, putovali su oko sveta. I lik je odlučio da će ode u šumi, brate, kao neće više ništa, samo će da pravi svoje violine, će da proizvodi. Oceli u šumu, usred ničega, brate, i napravio, brate, violinu i svirao, brate. I pa mi je bilo zanimljiva tema, znaš, pa onda, kako se zove, napravio sam taj film o njemu, brate, koji je dobro prošao, baš. Koliko si imao godina toga kad si snimio taj film? Pa, to je bilo pre jednom, 2016. 17. tako nekako bilo, to je bilo, brate. 26-7 godina. 26-7, da. Ali znaš, ja se bavim sa ovom videoprodukcijom tek od 2015. Da. I već te godine kad sam počeo da radim, za 4 mjeseca već sam radio za Guaranu, znaš. Išao sam na Exitu da im fotkam, onda na Sidens festivalu i od tad mi je ostalo Guarana kao
working, kako se zove, klijent, znaš, da, da, radim, sad sam radio njima. Saradnje. Da, ali nikome drugome ne snimam takve festivale, zato što ne volim da snimam one festivalske videe, razim. A sa Goranom volim, uvek je ono, da, znaš, da, lako i sve ono da idemo, već ako radimo već 7 godina zajedno, pa ajmo, vrate, idemo, da, da, samo za vas ću da uradim i onda to je to. To. Ovaj, i sad, mnogo ima, brate, tema u vezi tebe, brate, sve mi je interesantno i taj ceo put. Ali interesantno mi je to, brate, inicijalno što da kažem, sam si, brate, odlučio ovim da se baviš u smislu, ono, šta si, završio si neku elektrotehničku, tako, ne vezam uopšte za ovo. Elektrotehničku školu za termičke i rasladne uređaje, pa to sam ja, jo. Imam papir u tome da znam da popravim frižidere i klime, a gle, nije to loše posao u 21. veku, a samo ja ne razumem za to uopšte, znači, samo papir imam u tome da sam to, da sam to, znaš, ali inače, pa znaš, tako je počeo kod mene ovo, sve ovo snimanje, da sam vozio rolere pre, znaš, bio sam profesionalni atlet u rolerima, i ono, skakao sam i sve, pa sam imao sponzore, pa sam trebao njima da snimam neki kontent. Znači, to je pre YouTube-a, Instagrama, znaš, ali moraš nešto, brate, da kontent nešto pa da. Da, i ono, imali smo sa bratom neku kameru koju snima na, znaš, DV kazeticu, na kazeticu, brate, pa sam to snimao, brate, išao sam, ono, stavio sam na stativ, snimao sam sebe ili mi brat snimao kad je imao vreme. I onda, posle toga, kad je brat počeo da radi, on radi u TV-u, radi onaj After Effects i ono sve. Nije imao vremena da me snima, ni da me montira, znaš. I onda sad ja morao sam sam da idem da snimam, namestim kadar, namestim fokus. I onda sam to da izmontiram. I ono tako mi je počelo da montiram, znaš. Nisi imao deo, brate. Pa da. I ono, tako sam naučio, korak po korak, brate. Pa sam počeo ja da radim u TV-u gdje sam radio 8 godina, znaš, kao montažer, da, svaki dan. Ali mislim, sve što sam montirao, znači, to su bili vesti i neke razne emisije, da, da, to me ne možeš da napreduješ. To samo te, kao u kondiciji, brate, te drži, da svaki dan da montiraš. I onda, svaki put kad sam radio, jedva sam čekao da idem kući da montiram svoje, da, znaš. A naučiš da montiraš brzo, brate, što je ono, i bez grešaka, da, što je najbitnije, znači, tebi uvijek svi žure, svi žure, sve odmah treba da bude gotovo, za juče treba da bude gotovo, odmah, znaš, odmah. I ono, ideš i izmontiraš ono razne emisije brzo i naučiš jako dobro da koristiš program zato što ti postane deo svakodnevnog života. I ako nešto ti postane deo svakodnevnog života, onda ti postaneš u tome profesionalac ako ideš dalje na tom putu. Ono. I tako sam gledao TV-a da kao teretani da idem. Idem i samo radim ono. Bro. Znači, samo idem i dižem bench, brate, svaki dan, znaš. I poslije jednog vremena bit ćeš mišićav, ono, znaš, i ono sve. Ali, bilo je to, brate, ja sam radio za Eurosport, ono, ali radio sam i u TV-u i radio sam za Eurosport kao fotografer za, ono, Strongman Championship League, ono, sa ovim jakim ljudima. Znači, zamisli, radim u TV-u do petka, Posle idem, spakujem u torbi, letim u Meksiko, brate, tamo sam 4 dana, vraćam se u TV, brate, sedim i ono, montiram neku emisiju da je pukao cev negde u nekom malom selu. To je bilo ono, heavy, ono, uvijek se sve, sam, ali ono, išao sam i radio sam, brate, ono. Znači, mogao sam samo da radim to, ali to onda šta da radim svaki dan kući, da sedim, brate, na boje, da idem, da vežbam, brate, da montiram, ono. I to je to, brate. Ne, to mi je dobro što je sve to negde, da kažem, došlo spontano, u smislu iz te tvoje neke želje da to savladaš. Nije ti neko rekao, treba ovo ili ovo je karijera, nego ono, samo te povuklo, brate. Ako bi pitao sebe, otišao bi nazad u vreme i pitao sebe, brate, ono, pred 10 godina, kao šta hoćeš, čime želiš da baviš, pa rekao bi da ne znam. Znači, sve je stvarno došlo spontano. 2016. u životu nisam bio na moru, nisam video more, brate, nisam se kupao u moru. Posle toga sam obišao ceo svet, brate, i u svakom moru sam se kupao, u svakom okeanu. Ali do jednog nivoa, znaš, nikad nismo imali pare kao roditelji, nisu mogli da nas vode, znaš, na more ili nešto ono. I, brate, poslije toga sve sam dao mi život nazad, znaš, sve one godine koje, ono,
nikad nisam išao, znači ono... A čega, to prvi put kad si išao, to je šta bilo za Sea Dance? Da, Sea Dance je bilo, da, da, brate, i ono... Brate, Crnogora, kako dobro je bilo, kao idemo u Budvi, brate, i ono, osjećam se, uđem u nekom crnom šorcu, brate, kao pola trener, kao u vodi, znaš, izlazi mi sve sivo, brate, pojio, kako sa crnom boju, brate, i ono, kažem, ooo, ludilo, brate, i onda, brate, došao mi ovaj, da radim za ovaj Strongman Championship League, da. I ono, totalno, i to spontano, sam ono odmah počeo, ono, 16 stanica je bilo za godinu dana, ono, 16 mjesta smo leteli, skoro svake nedelje. Da, da, zato što nedelje, oni idu, non stop mijenjaju, ali tako? Non stop mijenjaju lokacije i ono, uvijek neke druge strongmene dolazi, da, da, da. I ono, sve, brate, i samo dolaze, brate. To je ludo, ono, upoznaš sve, ono, totalno drugi svijet, brate. Tamo je ono, uvijek samo to priča i ko diže ono, teže, ono, ja sam podigao 400 kila, pa ne znam, hoću ja to da vidim sa svojima, ću samo ja... Samo je to tema. Da, samo to tema, deadliftove, koliko ko diže, i jesi čuo šta je on iz Irske podigao, znaš, ono, jesi čuo, brate, ja vidiš ti ovo, i samo ovako, znači, totalno drugi svijet, znaš. Ono, kad sam vozio rolere, ono, bilo je zanimljivo, kad smo se okupili svi roleraši iz Srbije, pričamo samo u rolerima. Da, da. Znači, samo ko, koji trik je skinuo, na kom gelendoru u gradu ili tamo u Čačku, ima novi gelender za vožnju, Bet je testirao, baš je dobro, brate, i ono, isto to u strongmanima, samo oni pričaju, samo vadi dio dizanju, brate, samo o dizanju, ceo dan, brate, i onako, aaaaj, ono, ludilo bilo, kakve žurke su bile, ono, svuda, svugde gde smo bili, ono, pili smo ono, uvek votku, oni vole, svi vole votku. Da. Čekaj, a to za njih što si radio, to je kao, to si bio direktor fotografije, kako je? Da, ono, bilo je da sam za režisirao emisiju za njih, ono, bilo nekoliko slučajeva, na primjer u Finskoj za Nišnog, zato što sam već ono fotografisao njih jedno vrijeme, znam da, tačno svaki kadar, da, kako treba da bude, da, da. I gdje da namestimo kamere i sve, to je bilo isto ono zanimljivo, ono, imao sam dva snimatelja, ono, i ono, išli smo, ja sam rekao sve, ono, sve da sastavim emisiju. I bilo je ekstra, brate, to je bilo baš jedan dobar period. So, nažalost, ono, posle, znači kako je došlo ovo korona i sve, znači ono, nisu mogli da ono organizuje takmiče. Sad, da, prošle događe. Godine sam imao vreme samo da odem s njima u Rumuniji, pa smo otišli malo u Rumunije kao na nostalgiju, znači ono, pričali smo, ono, snimali, fotkali, sve je bilo ekstra, brate, ono. Top. Da. Ovaj, a čekaj, a paralelno si radio i ovo, tipa to, Sea Dance i za Guarana i to. Da, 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 znači imao sam toliko puno projekta u tom vremenu da sam 3.5 godine nisam ni prestao sa radom, svaki dan sam radio. Da. Ako ne privatno, onda u TV-u. Pa sam došao do tog nivoa da ne mogu više da radim, pa sam morao da napravim jedno pola godina pauzu, znaš, da, da, da. Da se regenerišem, brate, ono. Da, da, mnogo znači, si, znači mnogo stvari sam radio istovremeno, znaš, i svi me pitaju kako stignem. Ja ne znam. Evo, vidiš, stignem nekako, brate, stignem, sve je završeno uvek na vreme. Znači, nikad ne kasnim sa ono stvarima. I brate, ono, bilo jako teško. Sad kad razmišljam unazad, ono, kako sam mogao, ja to pitam od sebe, šta mi... A znaš, ima strast, brate, želiš, vidiš. Celu sliku u svemu šta radiš, znači vidiš da si na dobrom putu, vidjeti, samo ono, da. Možda na tom putu da ideš sporo ili da šprintuješ, brate, da, dok se ne umoriš. Da, da. Znaš, ja sam šprintao, brate, iz full snage dok nisam se umorio, brate. Da, nisi pregorao. Da, da. I onda, znaš, i posle toga je došlo da sam počeo muzičke spotove da radim, da, znaš, kad sam malo isčilirao, kad znaš, da, kad da. Sam malo, ono, sa energijom se napunilo, znaš, i ono sve, onda sam počeo muzičke spotove i mnogo sam uživao tome, zato što svaki muzički spot je drugačiji, ima drugu priču, da, da, priča znaš. Za sebe, da, da. Ima drugu vizualizaciju, druge slike, drugačiji je beat, drugačiji je montiraš, znaš, da, i ono da. Sve. I to mi se svidjelo mnogo. Da, da, da. Ovaj, a čekaj, a to oko spotova, tu si isto krenuo kao s fotografijom i montažom, šta si tu radio u početku? Pa, u spotu... radio kao... Pa ne, uglavnom ono, uglavnom radim po scenariju, napišem scenariju, izmislim kako da izgleda vizualni, dođem do neke ideje, znaš.
razmišljam, slušam muziku i razmišljam i gledam šta bi mogli ovdje da uradimo, ono, šta traži pesma, znaš, da, koju svet, koju vizualizaciju, koju priču. I onda slušaš, poslušaš nekoliko puta i onda, aha, izgradiš nešto u mozgu, kao da gradiš jednu kuću. Teme je muzika, brate, i ti stavljaš zidove, da, prozore, vrate, krov na kraju, brate, i to je to, ono. Da, muzika je baza, prema tome. Muzika je baza, uvek, znaš, zato što kakva je muzika i takvu dinamiku će da dobije spot i montaža i sve. I znaš, kad već i snimaš i montiraš spot, onda to je to, brate, ono. Jako je lako da izrežisiraš, zato što tačno znaš šta ti treba. Da, znači, imaš u glavi šta hoćeš da snimiš. Šta hoćeš da snimiš odmah, i ono, samo slušaš muziku, aha. I onda prvo ono, izmisliš u glavi scenariju. Naprimjer, grubo napišeš da šta želiš. Pa onda, brate, ono, izmisliš ono sa kojom optikom da snimaš. Aha, za ovo 12 mm, aha, za ovo 85, aha, za ovo 35 mm, aha. I onda napišeš sve, brate, pa onda sve spojiš, brate, i onda nastane, brate, ono to. Koliko uopšte treba vremena, brate, ono, za taj ceo proces, ono, za snimanje na spot? Pa, bilo, imao sam ekstremne situacije, na primjer, radio sam reklamu za Dis, ono, supermarket sa Ice Grutinom. Kao u Disu smo u Disu, no, i saznao sam da taj projekat, u četvrtak sam saznao da u petak treba da snimam i da bude gotovo u petak. Da, i ono, kažem, uje, to je ludo, brate, nemoj da mi zadaš. Pa smo otišli, sjećam se, u 7 sati u Disu. Imali smo neki meeting da dogovorimo sve šta hoćemo i počeli smo da snimamo. I ono, snimali smo maks plafon 3 sata. I onda sam otišao kući, brate, izmontirao sve, brate, i poslao njima. I onda ti to je to, brate. Dis reklama, brate. I već ima 500.000 pregleda, ono, taj kao reklama, to je ono ludo, brate, i ono, pokušao sam da dam onaj reperski šmek, ono, reklami, kao što nema. Ne bude klasično. Ne bude klasično, nego da bude Ice Grutin stilu, da bude onako sve, ali, brate, da bude onaj i mainstream, brate, malo, znaš, ono, sve. Baš je dobro, ali ono, i Ice-u svaka čast, on je isto za jedan dan završio pesmu, ono. Da. Ono, napisao tekst, brate, i sve, pa on je ono, kraj, brate. Ludilo, brate, i ono, odradili smo, brate. I bile su još neke ovakve, bilo je i toga za Guaranu, i znači, bukvalno sam radio exit, brate, do 5 ujutru i da stignem kući i odmah da izmontiram neki pojmane, neki stvar da bi oni mogli prepodne već da kačem. Napustim, da. Da, i ono, vidim na očima, pa onda stiskam tastaturu, ajmo brzo, ono, sve da lepa da izmontiramo, da spakujemo, brate, ono, i to je to, i onda sam slao, brate. Pa to sam čuo, brate, rekao sam ti, slušao sam to u jednom intervju, za onaj spot, brate, Sa Mikrijem, brate, sa Legom. Sa Lego kockicama. Deset mjeseci. Znači, bukvalno jedno 6 mjeseci nismo vidjeli kraj uopšte tog projekta da kaćemo. A ja sam došao kao iz Austrije na 2 nedelje ovdje u Beogradu da bi snimali spot, to sa Mikrijem za 2 nedelje mi završimo. A na kraju, brate, kad smo mi to vidjeli šta je sve to, brate, i dokle to traje, znači 10 mjeseci je trajalo, brate, dok nismo završili ovo sve. Šta se, čuo sam što si rekao, koliko je bilo, 10.000 fotografije, kao svaki pokret. Svaki pokret u green screenu, ofotka sa zelenom pozadinom. Znači svaku figuru, pa posle u Photoshopu, brate, isječeš green screen, isječeš sve, brate, oko Lego kockice, znaš, onako lepo, brate, pa onda ti uzmeš onu pozadinu koju su fotko isto od Lego kockice, stavljaš, pa onda animiraš, pa onda, brate, 25 slika je 1 sekund, brate. I zamisli, ima tamo puno karaktera, puno, brate, situacije i razne, sve što vidiš u slici, to sve pojedinačko je stavljeno tamo, znaš, i kad ih ima više, ono. Baš je bilo, nikad u životu nisam radio takav stop motion, to mi je bilo prvi put i rekli smo, oj, dobro, da pauziramo, ne radimo stop motion, brate, sad jedno vreme, ništa ovako. Ali uvek gledamo da napravimo nešto novo, sad sa Pretty Begijom volim da radim, zato što su jako kreativni momci, znaš, i ono, kao tandem radimo, ono, i sve samo ide, i ono, uvek izmislimo neke lude ideje koje
još niko nije napravio, znaš, na primjer, ovo sa Lego koski sam slušao, niko nije toliko luo, znaš, to da počinje, brate, toliko traje, da, znaš. Da pokušao, znači, ono, ali prošlo je, i ono, posle sve se sastalo i ovako gledamo, ne verujemo da smo završili, zato što pre, ono, 4 mjeseca smo pričali o tome da, šta ćemo sad, brate, kako ćemo da sad ovo da sastavimo. I sve smo sastavili i onda je to bilo ekstra, brate. Da. Pa to, brate, na kraju je nagrada, ono, kad vidiš cijel taj projekat. Da vidiš cijelo projekat i možeš da pogledaš kao replay, kao ajmo opet, brate, i ono da vidimo, to je bilo ludo, brate, to mislim, stvarno je ono, najduži projekat koji sam radio do sada, ikad, brate, to je najduži, mislim, uf, bilo je ludo, brate. Da. A dobro, i ovaj sljedeći spot koji sad radimo bit će isto ekstra ludo, brate, samo na drugi način, znaš, na drugi način, da vidiš i da gledalci da vide ono uskoro. A to sam rekao da moramo spomenemo što si rekao za ovaj festival da ste nominovali za... Da, za Adriatic Music Awards ono, na musictv.com možete da glasate. U hip-hop kategoriji su nominovali ono, Umro Trap, Pretty Baby Cigging i Mlada Beba Stani u R&B kategorije Lili Vahliker i za najbolju montažu Cigging, potrebni su nam vaše dragi glasovi, dragi gledalci, ako imate 2 minuta, onda to da glasate, ono, pam, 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 i ono, na brzinu, i hvala lepo. To. Ne, to sam rekao da spomenem, da ne zaboravim. A šta si rekao, živio si u Austriji tamo? Da, u Austriji. Isto Saint si Pantheru, radio? Da, isto sam radio. I onda dok nije bilo korona, znači bilo često da su došli, znači kod nas ono, Smoky, Pretty Baby, pa smo snimali, znaš, ono, spotove uglavnom. Ali kako je došlo korona i da lockdown i sve, znači ništa ne radi, brate, ono, ne poznaješ puno ljudi u gradu, onda si sam i vežbaš, brate, učiš. Ono, tako sam počeo da sviram klavijer, brate, ono, pre 2 godine, brate, došlo korona, brate, korona, da. I ono, bukvalno ništa ne radi napoje, brate, i tamo je bilo isto da ne možeš posle 6 da izlaziš, samo da trčiš ili pojma nemam, ono, neki sport, prošetaš psa ili nešto. I brate, ono, gledam, šta da radim, zabrušao sam sa sve projekte, šta da radim, brate, već ne mogu, brate. I onda sam počeo da sviram klavir, brate. Uzeo sam klavir i rekao sam ovo ću da radim. I brate, napisao sam 5 pesama, brate, za ove 2 godine. Ali ne znam da čitam note i ovakve stvari, znaš. Nego samo što mi se sviđa da izbaciš samo iz sebe. Zbog, samo da izbaciš iz sebe neke stvari, brate, preko muzike, brate. I ono, to je to, brate. A čekaj, rekao si, imaš i neke tekstove, rap na mađarskom? Da, na mađarskom imam ono, kako se zove, ceo album. I uskoro mi izlazi spot. Prvi spot sa mnom, gdje se ja pojavljujem, znači sa Grgom smo napravili i ono, to jedva čekam sad da izlazi, to će da mi bude debutna ovako pojava kao reper, znaš, kao Renji, sa druge strane i ono, Mikri mi snimao taj spot, znači Mikri mi snimao. On mi je pomogao, on je bio direktor fotografije i dobro je odradio posao. Znači, ne samo repovanje i sve mu ide, nego i brate kamera, brate. To je ekstra. A da, rekao si tamo, gdje ste bili u Austriji, tamo ste snimili ovo sa Smokijom, ono, to što smo Da. To je rap, ali tako? Da, to je rap, tamo u Beču smo snimali. Pa bilo je to lijepo, prošetali smo grad, ono, otišli smo, ja pre toga danima sam gledao lokacije u Beču gdje bi mogli da snimamo, znaš, preturio sam Instagram kao VN hashtag, znaš, i sve, da vidim lokacije gdje se sve nalazi. Da smo našli taj most, brate, koji mi se jako sviđalo, gdje smo snimali one velike stepenice, isto negde u centru i onda smo išli i ono, snimali smo. Jedan smo snimali neke kadre u skate parku gdje sam vozio pa sam znao, znaš, kako izgleda i šta ima tamo blizu, znaš, koje lokacije i sve. I onda to je to odradili smo spot, brate. To je bilo baš dobro je bilo, brate. Sviđa mi se taj spot zato što je onako, kako bi rekao, jednostavan. U smislu nema ono gluposti, ne znam sad, da automobile, ovo ono. Fokus je na... Nego fokus je na čoveku i na tome šta želi on da kaže. To. Da. A opet ono ima ono zanimljivih kadrova, nije... Sad da pogledamo u Srbiji kako rade spotove, sve po istom šablonu i već ne mogu da gledam. Znaš, ono,
neke spotove na nekim kanalima, da ne spominjemo sad. E, i brate, nemo, sve isti šablon. Žene, aute, studiju snimljen, ili bela crna pozadina, ili da. Stavljaju one neonke, brate, u boji, i to je spot, brate. Svakome, nemaju, da. Nema spot šta da kaže, brate. Da, nema kreativnosti. Kao, kreativnosti nema, nego samo da ajmo da kidamo, zarađujemo pare, brate, da. To ajmo idemo. Ali mislim, 100 puta je boji da ti napriš nešto jedinstveno, zato što je boji osjećaj, ti si napravio nešto, tično, brate. Da. I dok smo tu na zemlji, brate, treba da stvaramo i da radimo to što volimo, što je najbitnije u svemu. Da, a i to je to, ideš i radiš. I uvek ono kada radiš, da napriš, da vidiš ostale kako rade, e pa ovako ja neću, brate. Da, ono, i idem na drugom znači. Putu, znaš. Ideš na drugi put, brate, to. I ono, i to je to, ono, opozit strana. To. A na kraju, isto dobro ispadne, ono, sve što radiš još i boje, zato što oni samo te šablone, brate, i ono, ajmo da snimamo spot, ajmo, šta treba, žene, auto, brate, i pare da bacam ovako, i može u slow motion, kao, i to je to. To mi se ne sviđa, mislim, taj šablonski rado ispod, volim spotove koji imaju priču, brate, nešto vizuelno ti da, ili vizuelno nešto ludo što nisi do sad video i ono sve. Pa ne, pričali smo sad pre početka, brate, za ovaj spot, za Bigerova i Paja, ovaj kušati. To je bukvalno, brate, film u ta 3-4 minuta već koliko traje. Da, da. Ono, to smo snimali mjesec dana taj spot, mislim 7 snimajući dana je bilo samo na mjesec dana, znaš, prošireno. Da. I ono, odmah čim smo snimali neku lokaciju, onda sam išao kući i prebacio materiju, odmah sam stavio na mjesto gdje treba i onda vidiš već, dođe ti nove ideje, šta ti još treba, kao, aha, šta mi još fali, aha, šta bi mogao još ovdje, aha, šta bi mogao još tu. A počeli smo sa tim kadrovima koji smo snimali kod mene u stanu, ono, kad igra Sony i Big Room, pa to je bilo prvi snimajući dan. Znači, odmah smo počeli sa tem, onom srednjim delom, kad ga upuca, ono, plaćena ubica i ono sve. I onda smo polako išli, da, kad stiže pica jedna stavljača. I bilo je, i baš su dobri momci, sve jako i gotivim. I talentovani su, kreativni su momci i sad ćemo da sarađujemo više puta u budućnosti. Da, ono. Top. Da. Jedva čekam i da snimamo Hušaće 3, pa da vide gledalci šta će da izdati iz naših džepova. Da. Da. A nastavlja se ova priča, ono, znaš, u sljedećem pesmu. I nastavlja se bukvalno od gdje se završilo ovo, od tamo se nastavlja sljedeći spot. Znači, film. I ono, kad pogledaš dva dela, već dobiješ ono ceo film, ono, ono bukvalno. To će biti ekstra, jedva čekam, ali to je budućnost. U budućnosti ćemo. Dobro, bitno da idete ka tome. Da. I znači, baš su mi svi gotivni od repere u koga sam upoznao do sad, baš su svi dobri momci, znaš, ekstra, cool, kreativci, ono, sve, svi imaju pun ideje, znaš, za sve, ono. Da. A koliko, na primjer, tebi znači to da kažem, kad je druga strana kreativna, onda i ti dobivaš neke ideje za dalje, ne? Da. Učiš uvek, i ti, pa, učim svakom projektom, učimo dok smo tu na zemlji, brate, svaki dan kada dobijemo od Boga to da otvoriš oči i da ustaneš i da udišeš prvi, ono, kako se zove, ono, vazduh, brate. Ti si učio nešto, brate. I to je to, učio si da ustao sam. Evo, čeka me ceo dan šta da radim, da šta da naučim. To da pitaš, ne smeš ispred sebe da zatvoriš vrata, zato što onda ne daš novoj informaciji da ulazi, kao dolazi nova informacija. Te kuca kao, ej, čao, hoću da me naučiš. Kao, neću, boli me kurac, sve znam. Znači, to ne, znači, to onda čovjek ostane u jednom mjestu i ne može da napreduje. Napreduješ kad si otvoren, brate, da učiš. I ono, ne ego, svoj ego stavljaš ispred, brate, nego ajmo mi da radimo, brate. Ajde, svaki dan kada ustanem, nova prilika da budem bolji, brate, i da radim to što volim da radim, brate. Zbog toga sam na zemlji, brate. I to je to, ono. Najbitnije čovjeku da motiviše sam sebe, da sam sobom da bude najbolji drugar, umjesto da sa svojim, kako se zove, demonima da se ratuje, brate. To je najbitnije, zato što to odvuče fokus sa stvari. Znaš, na šta fokusiraš, brate, ono, to ti je oštro, brate. I onako fokusiraš na dobre stvari i probleme nisu probleme, nego izazovi koje moraš ti da prođeš i da savladaš,
da bih postao jači i pametniji. Ono, i... Kao u igrici, vrati. Da, kao u igrici. Level. Pa, to je, to ideš level upove, znaš ono, XP dobije za svaki stvar, vrate, i onda to je to, vrati. E, sad igram već Diablo 2, ovaj Resurrected, što je izašlo na PlayStationu, vrate, već... Slav sam ja se već, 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 dve nedelje, pa već sam prošao u normal modu, sad idem u Nightmare modu, vrate, i ono, aaa, kako je ludo, vrati. Kad sam bio klinac, onda sam igrao ovaj Diablo 2, pa sam ono, sad, znaš, nostalgija, vrate, malo, ono, u novoj grafici, vrate. O, ne, ne, a to mi je, vrate, jedan od leitmotiva podcasta, to da radiš što voliš. Da. Jer okej, okay, brate, mislim, opet ograđujem se u smislu, najlakše reći i ono, radiš što voliš, treba doći do toga, znaš, ono, u smislu, treba živiš od nečega i tako dalje. Da. A koliko misliš, brate, da je to bitno, baš iz ovog razloga što si rekao malo pre, da neke stvari ne bi ni prošao, brate, da ne voliš. Da. U smislu, da. Sad kad se okreneš, to je ludilo što si uradio. Da. Ja mislim da ovako ne bi ni prošao ako inicijalno to ne voliš, brate. Da, to je istina, to je istina. Moraš da voliš to što radiš. Znaš što, zašto bi radio ako ne voliš, znaš? Imamo na ovom svetu, brate, nismo ovdje zauvek, nažalost, ne ide tako sistem, a dok smo ovdje, to treba da radimo što volimo, brate. To, znači, ako neko, samo treba čovjek da veruje u sebe. Znači, ljudi u današnjem svijetu, niko ne veruje u sebe. Svi veruju u svemu, veruju u pojmane, u sve, u deda mrazu, do pojma ne imam. Čemu, samo niko ne veruje u sebe. I to je najbitnije, čovjek da veruje u sebe. Zato što veruješ u sebe, onda ideš i pomažeš sam sebi, brate. Da ideš na tom lestvi. Znači, ne ideš ovako gore, ne penja se ovako sa 300 kilom ono koje vučeš iza sebe, nego lagan si i ideš, brate. Ide samo naprijed. Samo najbitnije je da čovjek veruje sebe i veruje u tome što radi. Da. Zato što ako veruješ u tome što radiš, ono, ići ćeš, brate, uspjećeš. Ako uložiš pozitivnu energiju u nečemu, ne može da ti se vraća negativno, brate. Ne samo pozitivno, samo treba da veruješ u sebe i to je to. Normalno. Da. To je ono što kaže onaj otac Tade, kako si ti misli takav ti je život, brate? To je istina. To je čista istina. I to je istina, zato što ono šta ti je u glavi, to zračiš i za spojašnji svijet, znaš. I samo treba, brate, da voliš to da radiš i samo da veruješ u sebe. Ako veruješ u tome da ćeš postati uspešan, postaćeš uspešan. Da. Zato što ideš, i ako ideš u tom pravcu. Ako samo sediš i veruješ, onda neće, znaš. Moraš da ideš pravo, brate, moraš da ideš pravo. A znaš, život bi opisao, brate, tako kao da voziš biciklu. Ideš, sedneš na biciklu, krećeš do prodavnice. Od tebe zavisi koliko brzo ćeš da stigneš do tamo. Da li ćeš brzo da voziš kao, rizikujem, ja sada rizikujem i brzo vozim. Ili ćeš da voziš sporo. Ponekad ti se desi, brate, da te izbuši ti se točak, padneš u neku rupu kao, pa onda treba ti vrijeme, da. Zato što moraš da se okreneš kući, da promijeniš gum, ili spadne ti lanac i onda isprlja se, brate, ali vratiš, daje, pa ideš do prodavnice. Ili sretneš nekog drugara, ortaka, brate, usput i ono, zapričate se jedna 20 minuta, kao šta. Ali, brate, ako nastaviš da ideš, stići ćeš do prodavnice. Znači, uvijek od karaktera zavisi koliko brzo će da stigne do cilja, brate, koliko je ono, koliko žara ima u sebi, koliko strazaš, koliko je fokusiran na to, brate. Kad si čuo to, na primjer, da neko je bio fokusiran na nešto i svaki dan je radio, ponovio to i nije postao uspješan. Kako su postali ovi košarkaši uspješni se? Svaki dan je vežbao čovjek. Gledaj, na primjer, Jokića, ono, ja mislim pre 10-15 godina niko nije mislio da će on biti, brate, najbolji igrač svijeta, brate. Bio mali, buckast, pio, voleo Coca-Colu, i pijeke, sve da jedu. I on sad danas navi i kao ima onaj na Facebooku ono što uvijek šeruje kao hoće neko na basket, znaš neki mali klinac, brate. E, mislim da su znali ko će da bude on, svi bi došli, sve on somber bi otišao da igra basket s njim, brate. Mislim, teže je, brate, to je još više i Sombora, brate, ono jako je teško da ti budeš svjetski prvak iz Sombora, brate. I ono sve, ja mislim i njemu je ludo, brate, sigurno, brate. Pa da, sigurno i njemu je ludo. I vidiš, i on samo to radi, samo se šali čovjek, samo se zeza. I u Đoković isto to, volim, ono, vickas, ono, zeza se, ali jako profesionalci, jedinstveni, najbolji. Ne, ali to ono što si ti rekao, brate, i za montažu, brate, 8 sati svaki dan radiš. Svaki dan, brate.
I on dobro, sad u posljednje vrijeme ne radim svaki dan montaž, nego kad ali treba, kad, si kretao, kad sam krenuo, to je bilo jako bitno, brate. Znači, ako uložiš 10.000 sati ukupno, nećemo postaneš profesionalac, brate. Bilo šta radiš, brate. Bilo šta radiš. Znači, to je... I onaj Malcolm Gladwell, ono kako se zove, to ona pisao, mislim. Možda. On je kao nadprosječni, baš to piše kao ono, svi ti, ne znam, i Beatles i ovi oni, da. Kao svima kad se podvuče uspeh, da. Svi su bili uspešni posle tih 10.000 sati. Da, da, tako je, brate, i ono moraš da prođeš, znači, život ima svoje stepenište, znaš, pa onda ti ideš prvo stepenica, dva stepenica, tri stepenice, ideš ovdje gore, ono. Da, ne, ali zato mi je dobro to, brate, jer to ono što si ti rekao, brate, kad bi rekao će se baviti ovim u smislu da. Ono raskladni uređaj da. Skroz deseto. Da. Al brate, posvetio si se tome i to je. Da, i ono nikad u životu nisam pomislio da će da, da znači ja sam gledao stvarno, vozio sam rolere dobro ono. Da. To, od toga nekako sam gurao, ali brate, ono nikad razmišljao sam šta ću da radim posle toga. Čime ću da se bavim, ja, znači ne razumem se za ovu klimu, pojma, znači pojma nema. Da. Znači radio sam mjesec dana u ovoj struci, posle ono tri mjesec dana dolazi mi taj lik održio taj gazda, gazda i kaže pa ja ne znam Renate šta da ti kažem, ali ovo ti ne ide. Boje, ti bi trebalo nešto umetničko da radiš, jako gledam, šta umetničko, šta umetničko, trebalo bi. I sad totalno, brate, on me pokrenuo na tom putu da se počnem da bavim s ovakvim umetničkim stvari, da, uopšte da razmišljam u tom sferu. I sad ako bi se setio kako se zvao lik, brate, zaboravio sam da ga častim, brate, kao hvala ti najlepše druže, brate. Al, znam neki Mirko je bio, a ne sećam se, brate, kako se prezio, pa ono, brate, kad sam u Subotici, brate, da ga častim, ceo noć, brate, da pije, brate. Ekstra. Da. Ovaj, a kakvi su ti, kakvi su ti dalje planovi? Rekao si imaš te neke spotove koje treba snimati i to. Da, da, pa daje planovi da svaki projekat da bude bolji od prethodnog. Da, da. Znači da ne stojim u jednom mjestu kao, kao sve je isto, da, nego da svaki projekat da mi bude različiti, svaki projekat da bude nivo iza, da, da, znači da, ono, napredak, da. Da vidim napredak, znaš. I kad nestanem sa idejama, onda ću da meditiram, malo da se iskuliram i doći će sve ono. Da, da. Na primjer ovo kada radiš, brate, zamisli kao tepši bureka, ono, ima tepši bureka. A znači, uo, kako je dobro, i tvoj burek, brate, nešto je drugačije od ostalih. Svuda možeš da kupiš burek, ali svi imaju svoju pekaru, brate, gde idu, gde kažu najbolje burek. I sad ne znaš, burek, burek, brate, možda ima soli, samo manje, brate, ili više sira, ili više mesa, ili sve. Ali, brate, stavljaju tepši bureka ispred tebe i ako svi uzmu svoje parče, šta ti ostane? Prazno, brate, ovaj... Tepsija. Tepsija, brate. Pa onda moraš da napraviš, brate, opet burek, da zamisliš da napraviš testo, da stavi sve isto tako, brate, i sve. I onda to je to. I onda neki ljudi, dok ti ono, staviš u rernu da se peče, namestiš 2 sata, pa ti dođe neko u 15 minuta, hoće da otvori kao, gotovo je već, gotovo je, ja bi već da jedem burek. Da, da. Pa mu udari za ruku i onda se najuti, znaš, kao, nemoj još, čekaj još malo. Da, znači, moraš na svojoj traci. Znači, moraš da si na svojoj traci. Znači, toliko ovakve sinonime imam u životu da to je nevjerojatno. Ali u stvarno, znači, u tim stvarima repujem, znaš, u mojim pecama. Sve moje tekstove su neke tekstove koje inspiriše čovjeka kad je na mračnom mjestu, mu pruži ruku da ga izvadi, znaš, i ono, i ono sve. Da, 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 ne, nešto ono totalno pozitiva, znaš, ono. A kad budem počeo da repujem na srpskom, ha, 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 kako se prečuvaju. Znao ovo na srpskom, ono da, bez naglaska, da nemam naglasak. I bi repovo s ovom naglaskom, to je totalno luda, kao kad je repovo mađar na srpskom. Znači, to nema, brate, to nema. Ali ono isto bi volao spomenuo što si rekao da treba da izađe taj dokumentarac. Da, sa Gruvom, da. Fuh, to već jedva čekam, ono isto da... Završim i ovako da gledam, znaš, ovako da. Sednem nazad, ono, znaš, počinjem da gledam i ono, sve pogledam sve epizode, pa da kritikujem sebe, ono, šta sam mogao bolje da odradim, znaš, to je najgore kad završiš
I onda se setiš, joj ne, ovo sam mogao drugačije, znaš, i onda u sljedećem projektu već tu koriguješ, brate, ili dodaš. Ali jedva čekam, već ono, snimali smo kolega Bojan Vinulović i ja, ono, dokumentarac u GRU ili još snimamo, 50 ljudi već smo snimali iz ono cele srpske rap scene 90-ih ono do sad. Da. I bit će jako zanimljivo. Dobro, GRU je bio jako zanimljiv, da, lik i ono legenda, brate, repa u, ne samo u Srbiji, nego u Jugoslaviji, brate. Da, da, ono, celom prostoru. Da. Celom prostoru i ono, jedva čekam već da završim i želim da bude jako dobar. Znaš, sad prikupljam arhivske snimke, znaš, sve da bude, da, ono. I, to znači ima i delova arhivskih snimaka i kao da, i da, da, ima, da, i ono, između ideja. Želim onako u Netflix stilu da bude, da, onako, da, znaš, ono, sve onako iskockano, baš lijepo izmontirano, da ne imaš samo priču, nego da ide, znaš, malo da pustiš i slike, neko dešavanje da prati, ono, celo vreme, znaš, ceo film. Ne želim jednostavne stvari, da, ako već radim nešto godinu i pol dana, želim da bude jako dobro, brate, i da puca i da ostavi uticaj u sceni i malo, brate, da podigne ono rap scenu, da i bude na TV-u, brate, da gledaju ljudi, wow, hip-hop, wow, slušali smo njega, kako je dobro, kada je dobro, ono, da ima ovaj film. Da. I bit će ekstra, mislim. Stavljam full energiju u tome i ono sve. Ja jedva čekam isto da ono već, da ono vidim ispred sebe, ono. To znači dok završim bit će već ono godinu, 8 mjeseci ili 2 godine, brate, ne daj Bože, a ono, a kad bude bilo završeno bit će jako dobro. To. I brate, za kraj to volim da pitam ljude da preporuče neku knjigu koja je za njih onako značajna, nevezano, brate, za žanr. Nešto što ti gotiviš, brate. Fuuu, što ja gotivim knjigu, brate, čekaj, šta sam čitao? Zadnji put Secret sam pročitao po četvrti put onu knjigu Secret, tajno, brate, ono sve ono, pa to sam, brate, u posljednje vrijeme, ja mislim u posljednje vrijeme samo to sam čitao. Davno sam čitao knjigu, ali knjiga i čitanje jako je dobro za vizualizaciju, znaš, čitaš zato što gledaj, kad gledaš film, stavljeno je sve ispred tebe. Gotovo, ti da. Gotovo vidiš kako izgleda glumica. Da. A ti vidiš scenu kako, vidiš kako je oblačena. Ali u knjizi je sve napišeno detaljno, ti lepo, i ti razvija sliku u glavi, brate, da ono, wow, ti zamišljaš karakter kako da izgleda po tvom ukusu i ono sve. I to, brate, čitanje knjiga, to sve, brate, pojačava u tebi vizualitet, brate, da imaš vizualitet, da vidiš kad ti neko priča ti da vidi sliku odmah, brate. To. Hvala ti puno, brate. E, hvala tebi što si me zvao i sretno sa podcastom. Hvala. I samo kidaj, idi napred i samo, radi to što voliš, samo brate. Samo pumpaj. Tako je. Nadam se, brate, će biti još povoda, brate, da budeš gost. Ja se nadam. Doći će vrlo rado, brate. Hvala ti puno. I hvala i vam što ste bili uz nas i što bi rekli like, share, subscribe. Pozdrav.